Danas da probamo klopu kod baki. Aj sad ćemo probam, brate. Znaš što mi fali unutra? Curimo nos u butog. Generalno, bako njemu je glupo da kaže, brate, nije da ne može, nego mu se ne sviđa. Brate, hoćemo challenge, ko može dublje ga stavio? Nemoj sad da lažeš, brate, pola nisi pojio. Ja nešto mora da kažem. Daj sad se ljubimo, je. I pozdrav društvo, dobrodošli još jedan nov klip. Nabavio sam novo kamermana, propala mu je streamerska karijera, tako da poslije ćete vidjeti ko je specijalan gost i ko me danas snima. Morali smo nađemo novi posao. Realno, kamerman me je nagovorio danas da probamo klopu kod baki. Ja ću sad da nazovem, da poručimo klopu i... To je to. Kaže, brate, kamerman, palačinkara mu se jest. Tako kaže, brate? Palačinkarije. Palačinkarina, brate moj. Ajde vidimo da li su kulturni, brate. Sad ćemo provjerimo kako je usluga. Brate, mnogo dugo da se ne javljaju, evo. Morao bi je neku sekretaricu tamo, definitivno. Može da se poruči? Može. Dve rešilice. Reci mi, polako, čekaj. Reci mi, jesu ljute? Ili treba da vam tražim da ih zaljutite? Ja mnogo volim ljuto da jedem, nemoj da se razočaram. Dolazim da probam to. E, stavi mi dve palačinkarine. To imate odmah, i burek imaš odmah, ne moram da ti tražiš, tako? Ima, da. O, odlično, za koliko je gotovo? Par minuta. Par minuta, a mi smo tu za 10, može tako? Može. Šifra, bakin drugar Delić, može? O, kulturna devojka, brate. Par minuta. Vidi se da su u gužvi. Brate, jer imam posla kad za par minuta sprže rešilicu. Da. Peče 10. Dobro, možda, brate, nabavio na italijski. A u bulevaru naručiš, čekaš dva dana, brate. Moram da naručim danas za novu godinu. Gde? U bulevaru. Sedeš mi na kar. Ajmo, brate. Ja se nadam da sam danas nisu spalili za klopu. Ovo moj kamera se sprema kao da idemo na bal neki. Znaš kako se udesio, brate? Snimi kapicu za bilo, molim. Gde ste? Ja sam jeo već ovde, ali rešilicu nisam jeo. Lažeš da nisi jeo, Ja jeo sam kad je tek napravio, ajde duđemo. Nema bure, pogledaj molim te, snimi ovo. Ne, rekli su da ima, sad ćemo vidjeti. Snimi, sad su rekli da ima, pogledaj molim. Nema. Ajde, nećemo ga... Jesam ti polio? Vidiš šta si mi uradio s patikom, brate. Kupit ćemo nove. Jesi dobijam otkaz? Nisam ni krenuo, već sam ujebo gazdu. Ništa ljudi, sedim u kolima, sačekat ćemo opa, izvam u kulopovi, brate, ti pogotovo. Brat nas je zajebo, brate, poručili smo hranu u Vojvode Stepe, spremili su nam je u bulevaru, a rekli su da ćemo da jedemo u Zemunu, još nema burek, brate. Au, brate, grota je za burek. Nema za, dobit ćeš karu. Gde gledamo film? Nemam pojma, brate, nećemo reklamiramo bioskop, kad nam plate pare, brate, reklamirat ćemo. To da, gledamo, kako se zove onaj, beogradski, oni, znaš oni stari, brate. A ti video te vodim u Partizan. Da, idem u Partizan da gledamo Avatara u 3D. Stvar koja me najviše brine je što dva filma koji nam se gledaju traju 3 sata i 10 minuta. Znaš kako, zaspaćemo kad pojedemo sve ovo. Ne možemo pojedi, brate, ja neću pojesti sve, nema šansa. Zaspu, mogu. Brate, ima hrčem u bioskopu. Bukvalno. Ti si hrku i noćas kod mene, brate. Majke ti. Jesi. Ti si me čuo. Znaš kako si strugo, brate. Komšinica me zvala na telefon i kaže šta ti isterišeš po meni. A, kako Kenja. Kako može? Jesam, jebo sam te. Da, došao i stavio mi ga i ustaju onda kao što hrčem, pa ne mogu da dišem, druži. Ja, brate, film moram da gledam, znači su mi k***, nema druge, brate. Šta uzimaš, što reklamiraš k***, brate? I sok crni, onaj gazirani. Kako se zove? Frutela. Frutela. Evo si u korac. Brate, boli me glava od smenja. Ljudi, idemo po to, javljamo se kada sednemo da pojedemo to, tako da vidimo se posle. Stigli smo ljudi. E, uzeli smo frutelu, brate. I sinalko. Znaš koje moje bilo, brate, prvo ime u CES-u? Uz drugo? Sinalko šmeker. Sinalko šmeker? Ne, sinalko šmeker. Šmek. A, sveću se ono reklame, sinalko šmeker, sinalko šmeker. Brate, meni ta pesma ušla u glavu. Ljudi, koga vi gledate? Sad ćemo pro burger, brate, a? E, oni su nam ovo podeli po pola, brate, pošto... Da, idemo odmah posle ovoga i žurimo da film. Uzeli smo rešilicu, grumilicu, burger i palačinkarinu, onda kada bi svi uzeli jednu, bacili bi hranu grota. Ti se vidi da si bakin drugar, kako si uvežbo ovo, brate. Ja sam nemam pojma šta smo uzeli. Vidi, ovo je... To ti je ekran, bat. Ja sam sumazao, brate. Na ekran. Lik pokazuje ekran. Ne, nisam. Brate, lepo, lepo, lepo. Aj, sad ćemo probati, brate. Ja burger inače mislim da nisam probao. Brate,
Sočeni, toliko burgera, brate. Brate, burger je do jaja, ali moram da kažem, znaš mi, znaš šta mi fali unutra? Iskreno. Brate, nešto hrskavo. Znači, bar, majke... Slaninica. Slaninica. Ali ono, ko hoće do... Ja volim to, na primjer. Ali gledaj, ovo nije mesto za burgere, realno. Ovo je kao fast food više, da, tako da, je burger realno do jaja, s obzirom da je fast food. Nema veze, ne kupati slaninicu, ko će, brate, staviš po prilog da se doplaćuje. Ja bih ga prvi uzao, 100 dinara, 100 dinara, 200 dinara. Jer volim to. Znaš, meni, na primjer, to draž sad kad uzem ono, kad mi krkne unutra, da brate, uf, baš je sočan do jaja. Da ti generalno za burger dobiješ ga takav kakav je. Bravo. Tako smo odgovorili, nema priloga, brate. Ja moram ostavimo mesto, brate, za naći se. Mislim, jebi ga, brate, naći se, naći se. Znaš da, da. Jel ti se dešavao? Baci, naći se. Znaš da mi se dešavalo? Da bi se ide u bioskop samo da bi jeo načas. I onda imaju neke sranje filmove, ali ja uzmem samo da bi jeo. Znaš ti šta se meni dešavalo? Kad se to desi tebi, ja odem u bioskop, kupim načas i vratim se kuće, pustim film koji je. Znaš da sad imaš da naručiš preko i si načas da ti donese. Znači, to je top fora svakim čas što se setili, ba majke mi, brate. E, lepinje moje do jaja. Okej, idemo dalje, to smo rešili. To je ljuto. E, to ću da vidim, brate. Samo da ga ne ishitam, brate, ja mnogo volim ljuto, realno. Ja sam stavio šurne, brate, ja mnogo volim ljuto. Pa, brate, juče si mi pravio onaj sendvič. Lik nata počilija, ja se kočim, pijem 5 čaša vode kao laganica. Brate, volim ljuto, majke mi. Vidite, jedno kao, unutra ide kao normalna petkavica, a okolo je ovo ljuto. Dobra, ovako, čekaj, hoće zoomira, brate, realno ljuto je, ali mnogo ljuto. Zapamtim ono šarkete u sliku sam video, što je objavio story Burazeru. Nisam znao da li plače, ili ga je neko prebio, ili brate sjedi na WC šolje, neće da mu izađe pa, da. Pa ono eksplodira glava. Brate, realno može budi već. Ljuto je do jaja, ali realno može budi već. Šumac, brate, šta? Meni je ljuto. Gledaj, ti ako voliš mnogo ljuto, jebi ja, ne možda čaj. Ne, ja mnogo, ali do jaja ljuto ukusno je, brate. Sviđa mi se, brate, znaš šta ima? Ima notu gde ne dobiješ samo ljuto. Znaš šta ne volim kod ljutog? Ne volim kad je ljuto, ljuto, samo ljuto. Ne, da. Ljuto ima ukus, ovdje se osjeća, brate, paprika. To mi je do jaja. Pa smuzo, još slatko ljuti. Onaj, ja ne sam slatko ljuti jer ima med, brate. Napravi slatko ljuti sos bez meda, brate, ja sam alergičan na med. Ne sam da ga, a volim, brate, taj sos, realno. I nisam jedini, brate. Ali ovo, do jaja, brate. Mada lepši mi burger, brate, za sad. Dobro, brate. Ljuto. Brate, izgledaš kod da si izvuko lajna, ne da jedeš nešto. Bugavno. Matur, moram ovaj vas svega se. Ovo da ja. I gur nego smo da ja. Delić trenutno ne može da priča, curi mu nos od ljutog. Ovo je ti ovo, ono. Ja si se zgranuo u kojoj ljuto. Ovo i kaže malo. Pa meni je malo, brate. Ti si pisao. Šta je ostalo, brate? Grmelica? Da. E, to je sa čvarcima, brate. Da. Ja verujem da su ovo ljudi već vidi, ispade mi čvarak. Ovo kad snimaš, ne može da je, e, Delić, aj zagrizi. Ovo je malo potiče na gurmansku, samo što nije ljuto. Šta ide ovdje osim čvaraka, brate? Kad čkava je ko gurmansu, da ono što nije ljuto. Ne može da ti bude ljuto posle one mad malo. Mm. Kako se zatresu od noći? Od noći? Šakno, brate. Doći se zagrebe, doći. Toliko sam se zatreso da mi je za malo ispalo iz ruke hrana. Meni, znači zamisli. Znači, toliko zima? Ne, brate, još si jeo ljuto. A šta ga pojedeš ljuto kao, nije ti hladno više? Ne, brate, ljuto obično krenu se znoji, brate. Ti je ostalo mjesto za karo, brate. To mi je čak najviše odgovaralo. Već, ja sam mislio ti jedeš, brate. Kako si toliki kad ne jedeš ništa, gledaj, on se prejao, jebote. Au, razočara si me i kao čovjek i kao komunista. Ti si mislio da, brate, da ćeš i da se obrukaš pored mene, a? Ne, brate, nego sam konačno mislio ću sednem sa nekim. Da, brate. Čekam te za palčinkaru. Ja se prejao, ću uzeti samo onaj gornji deo da ispoštam. Ljudi, ja se izvinjam, dobio otkaz kod kamerama, sramota me. Ja da sam teo s devojkom da izađem, ja bih zvao devojku, a ne tebe u bioskop. Brate, jedi toko čovjek. Generalno, mako njemu je glupo da kaže, brate, nije da ne može, nego mu se ne sviđa. Ja bih mu objasnio neke stvari, brate, vidiš to. Jedi, bre, to, nemoj samo otiš čovjeka, brate. Te, žrtvuj se, brate, za drugarstvo, brate. Brate, ljudi će sada vide kako ti ne možeš da pojedeš bakinu hranu. Stvarno će skapiraju da ne može, brate, da se ne sviđa. A reko je, a uzit će naću se posle. Da. Natori, ovo je diskriminacija. Čemu? Šta, brate? Realno mogu je da upotrebi, brate, beli krem, a ne crni krem. Brate, ne razumem, brate, čemu rasizam? Jer uopšte smijem da pokažem na kameru. Brate, hoćemo challenge, ko može dublje ga stavi, brate? Neću, brate, pobedit ćeš. Če veći? A moj, naravno, brate. I glava mi je deblja, realno. Pošto ti jaja, brate, loša, imaš neku bolest. A dobro, ne.
Mate, usukala se od steroida. Od, od, nije, od, od noći se skupila. Živjeli. Ej. Realno, ne znam kako da se osjećam u ovom trenutku. Zašto mi je kroz glavu polazi kako grizem glavića. Više nije tako strašno, sad možda nastaviš. Ne, bar to ukusno, ali... Mislim, rekao se, ti se ne sviđa ovi crni, da ću ti ja beli da probaš isto. Čekaj da probam kako mu jaje. Nema mlaka, sveže obrijano. Nego, ne, lepo, ne znam koje, čiji sam klip gledao, kao treba, samo da kad bi bilo i punjenja, bilo bi bolje. E da, fali punjenje, brate. Znaš da, pazi, prva stvar, kad bi bilo punjenje, ti kad ga zagriziš, on krene da curi. Da, to je mora bolje. Napuni, brate, belom čokoladom. Umazu si se, brate moj. Majke ti. Uvijek kad ja pušim se, se umrlja. Kakva ti je ocena za ovo? Ja je ukusno, brate, fali punjenje. Ali 9 od 10, brate. Da ima punjenje, da prska, da curi. Da dobro je kao neki waffle, ono. Sve si pojeli to. Jeli, brate? Jer za ovo važi ona, ona fora iz osnovne škole, brate, kad pojedeš sladoled. Zamisli želju i prelomi štapić. Probaj. Znaš za to? Šta da zamislim, brate? Treba staviti ovako, to su mi radili škole kad pojedeš sladoled. Zamisli da ovo bude prvi i posljednji kurac koji si pojao. Želje mi je da baka ubaci beli krem u, u, u palačin karima, čekaj. Mora ga polomiš iz prve, brate, ako će se ostvariti. Jeće. Pa jesam, polomio sam, brate. Sve o svemu, bako, prejeli smo se. Ja nisam, ja bi realno mogu još da jedem. Šta vidiš, šta, šta ti je bilo najbolje? Brate, burger. Burger mi je stvarno, brate, ne znam, nekako je sočan i ukusan je, brate. A nije ni, kako ti objasnim, brate, ukusan je, jebote, on topi se u stilu. Realno. I brate, ova je rešelica beše ljuta. Da. E, sviđa mi se, brate, koju god papriku da koristi, samo da ne menjam. Bez zezanja. Jer ima ukus paprike, ima ukus ljutog. I brate, dodaj rečeti delić koji sam učili sipo, brate, noćas kad smo pravili tortilje, brate, oko ljut, reci. Čisto ga staviti. Da ti si bolestan koji je već preljuto, brate, to što si ti bolestan, nosi ja, kuću pa stavljaj svoje. Ja bi ga stavio još, brate, realno bi stavio. Pa stavi sam, nosi, nosi u sebe jer si ti jedan od 100 ljudi koji bi pojavio. Ima veze, nek stavi čili, te čili nema ono rok, to je možda traje godinu dana. Imaš ti fanatike ko ja. Ja sam ti fanatik ljutog, brate, da sam u fazonu. Baš kad mi se jede, jede ljuto. Ja ću da odem negde gde je lošija hrana ako znam da imaju ono bruka, bruka ljuto. Bez veze. Idem na primjer, ima kafana jedna da ne reklamiram. Ništa posebno, brate, hrana okej, okay, ono. To ono, da. To resti se, ništa, lepa je, ali ništa posebno, brate. Idem samo tamo zato što mi iznose, brate, neki tabasco sos. Vidi, ja plačem od njega. Ali kad mi se jede ljuto, ja sednem kod njih, ono. Konobar mi donese, brate, celu ono bočicu. I samo ono gledaj, krsti se. Kako, brate. I nisam jedini koji ide kod njih zbog toga. Kod tebe, brate, moraš da imaš za sve. I meni je sve super, ono, stvarno. Ništa mi kao drug, nego... Nemoj sad da lažeš, brate, pola nisi pojio. Ti lažeš, pa ja ne mogu, ja, ne mogu, ja, ja sam na dijeti. Koliko imaš kila, brate? 110. Ti si teži od mene, brate, 30 kila. A jes, ne, no, 50. Ja imam 80. Brate. Laže. Ja sam, hvala, ja sam sve pojio i još imam mjesta za načuse, a on koliko mu siđa hrana nije ništa pojio, a sad će kupiti načuse. Hoću. A te lepo, priznaj drugu da ti se ne sviđa. Ne može svako nas. Znaš što je najbolje, burek, to mi je krivo što nije bilo e, sad. Da, to je meni krivo, brate, burek. Ali jebi ga, odlazi mnogo, ali je najbolje, sigurno, brate. Znači, brate, to... bukvalno, preko telefona su nam rekli, ima, mi dolazimo i na vratima stoji papir, nema bureka. Kaži šta ti piše na kapi. MPQRC, de gas. Da se ispoštuje, da se ispoštuje gazda. Ljudi, idemo sad u bioskop, pa se javljamo kad stignemo ispred. Evo nas u bioskopu, ljudi, nećemo da odajemo koji je. Jer uzimaš malo ili veliko, brate, neću se. Veliki, ba nećemo malo. Veliki, a imaš mjesta za veliki? Uvijek. Pa film traje 3 sata. Tako da još je da ogladim dok se završi, da ga završi. Ja one velike neće se pojedem za 10 minuta. A ti si onaj lik koji pojede pre nego što krene film. Ništa ljudi, evo stiže nam klopa, idemo unutra pa ćemo se javiti kad sednemo. Sad ne, već će biti film u toku. Nema veze, javimo se unutra, smetamo ljudima da nas izbaci napolje. Da, cirkus. To je to, ljubi vas brat. I on isto. I... Ok, završili smo i film. Hoćemo da damo ocenu prvo za film, ajde. Meni je dobar baš, ali je, što si ti rekao, mnogo je bilo bitnije. Brate, nismo ga gledali. Ja nisam znao da si ti... Što, kako nisi čitao, brate? To je kada devojkama, kada idete sa njima, dajete da biraju film, oni izaberu Avatar da gledate u dva deo. Da, 3D bi bio mnogo bolji, bile baš lepih scena, ja volim ono, sad ću ispasiti kao cringe, ali ja volim more i kitove, pogotovo one like ko kit. Znam ja da voliš kitove, brate. I ki, bez V. Bez V kao. I žao mi što nismo gledali 3D, baš je lepo sve, tako da film je realno devetka, a je malo predugo traje, ima nekih scena, treba da se udave i kao diši, diši, diši i lik mu priča diši 5 minuta. Dobro, 8, realno 8 do 10. Ja nešto moram da kažem, on je, koliko si jeo, brate, tortilje? Kako si ti debeo, brate? Ja pojedem više, ja sam tortilje pojeo za 10 minuta, on tortilje nije pojeo do kraja filma, 3 sata. Znači, pojeo mnogo više od mene, ja imam 30 kila više, ali to je zašto je meni mali želudac. Ja sam zato mnogo zgodan, brate.
Zato me voliš se. Ovu, ali iskrivo, bato. Čekamo burek na kućnu adresu, brate, ja ću ga probati. Ti si ga probao, si ga probao ti, jesi? Šta? Probao sam i najbolji burek koji sam imao u životu, svuda. Bio sam skoro u Baš Čarši i jeo sam burek u, ispod Sača, to ti kao najbolji burek u Sarajevu. I jes da nije isti, jer je ovo kao topljeni sir i suvo meso, ovo je kao burek pravi. Ali mi ovaj kod bake topi se onako, nerealno je dobar, samo je nerealno je. Morat ćemo probati. Dobro, sad on ide na posao. Da ti dobar druge. Da. On sad ide na posao, pošto je danas vikend. Ja idem na drugu stranu pa ćemo se posao opet Moja naći. Moja mala me čeka kod kuće. Ovaj, da li ćeš me i noći su ugostiti? Razmislit ću, brate. A, dobio večer. Zavisi, pa sad sam se naučio na palačinkarini. Zavisi koliko kutele popije, me. Tako da ljudi, to je to. Bakina klopa izgrmela, realno. Tačno, idite tamo da klopate, a moj kanal s tim da je nov obavezno. Svi sabujte, alo, bit će još koliko sa mnom. Ko sabuje dobije 3 dana sreće, on me još nije sabuo, zato je nesretan u životu. Da, što pričaš, nisam. Si mi sabuo, nisi se, jesi na trovu, brate, na YouTube-u još nisi. Znači, na trovu i doniram, a ne sad. A na trovu, dobro, na trovu doniram, ne, trebaš da dođeš na YouTube, da se sabuješ i da doniraš, brate. Aha, sad i na YouTube-u. Te plaćam, sad kad te plaćam ko moj kameraman, ćeš dobiš otkaz, brate. Ne, nego lik me udomljava, hrani, moram da se odužim nekako, bar sa nečim, ono jebi. Valjda ću ja da budem poznat kao Delićev drugar. Vidimo se, sabujte, lajkujte i pišite komentare. Dalje se ljubimo, evo.